večeras slušate. Radio Teatar. Momčilo Milankov. Poseta nepoznatog. Dobraga. Ovde je Kazimir. Čuješ li me, Martine? Alo, alo, javi se, Martine. Da li me čuješ? Da. Oprosti, Martine. Ja znam da je nezgodno vreme za razgovor. Sigurno si već uveliko spavao. Pa da bome, 2 sata po ponoći. Ali nemoj se ljutiti, molim te. Ja sam morao da te pozovem. Morao sam se nekome obratiti, shvataš? Ko? Šta? Ma, ništa, ja ne shvatam uostalom ko je tamo. Ti se očigledno još nisi sasvim razbudio. Pa rekao sam ti, Kazimir, tvoj prijatelj Kazimir, čoveče. Kazimir, a to si ti. Šta se dogodilo, da ti nije neko umro? Po Bogu, Martine, pa ti bar znaš da ja nikog nemam od rodbine. Otkud ti samo takva ideja? Čekaj, Kazimir. Kazimir, pa da. Naravno. Zašto si me probudio? Nešto se čudno događa ovde kod mene. Strah me, Martine. Jeli? A čega si se to uplašio? Slušaj, neko već pola sata uporno zvoni na vratima mog stana. Kako? Negde oko 1:30 me je probudilo zvono. Pridigao sam se u krevetu i stao da osluškujem. Posle toga ništa se nije čulo, gotovo čitava 3 minuta. Poverovao sam da mi se sve to samo pričinilo i ponovo sam se vratio u postelju. A onda je iznenada opet zazvonilo. Srećom nisam upalio svetlo. Ostao sam tako u mraku budan i čekao sljedeći signal. Opet je prošlo više od 3 minuta pre nego što se oglasio. I tako sve do sada, u istim razmacima kao nekakav neumoljivi automat, onaj s polja pritiska dugme električnog zvona. Sad mu je, čini mi se, vreme da se ponovo javi. Jeste, da, sad mora da se zvoni. Možda još samo sekund, 2. Eno, čuješ li, Martine? Alo, Martine. Nadam se da si ga čuo preko telefona. Da, čuo sam. Eto, sad shvataš zašto sam uplašen. Ne shvatam. Kako? Pa jednostavno, ne shvatam, čoveče. Čekaj, ne razumem te. Mislim da sad nije trenutak za neozbiljnost. Nije. A ko je od nas dvojice neozbiljan? Dosta odjavo. Pa ti, Martine, ti se zaista neodgovorno ponašaš. Zar je to prijateljski gest s tvoje strane? Pa čoveče, ja sam ti se obratio za pomoć. Kako ti nije jasno da sam ugrožen? Evo, 2 sata je posle ponoći, a neko uporno zvoni na mojim vratima. Ja se ne odazivam i dalje ne palim svetlo, ali on ne odlazi. On samo čeka da prođu ta famozna 3 minuta tišine i neizvesnosti, pa da me ponovo podsjeti na svoje prisustvo tamo u hodniku pred ulazom. Ja, ti si prosto neverovatan, Kazim. Ja? Pa da bome. Zašto ga ne pustiš unutra, čoveče? A čekaj, kako ti to misliš? Prosto, najprostije, otključaj vrata i reci: dobro jutro, gospodine, šta želite? Ma, ti si potpuno poludeo. Naprotiv, mislim da je to najjednostavnije rešenje. Učini tako, molim te, i pusti me da spavam. Znaš, danas me očekuju neki važni poslovi, trebalo bi da budem svež, trebalo bi da budem odmoran. Moram, ako te baš zanima, da održim jedan od svojih čuvenih referata na upravnom odboru naše banke. A za to je potrebna pribranost, dragi moj. Jeste? Valja imati stila. Ne sme čovjek u takvoj prilici da se pojavi tamo sa podrošnjacima, na primjer, a još manje daleko bilo da počne zevati usred izlaganja. Ja radim sa solidnim svetom. Ja uživam ugled. Važim za čoveka umerenog, pametnog, sa potrebnim minimum šarma. Ali Martine, shvati da sad nije vreme za humor, molim te. Ovo je ozbiljna situacija. Pomisli samo da i tebi može nešto slično da se dogodi. Meni? Ko je šta? Moja savest, dragi Kazimire, potpuno čista. Ja nemam razloga da strepim od bilo kakvog noćnog posetioca.
Hoćeš reći da ja imam nešto na savesti, jeli? E pa da znaš, varaš se, Martine. Nisam to očekivao od tebe. Takvu uvredu od prijatelja, Dobro, ajde, sad ne budi na kraj srca. Nisam mislio da te vređam. Hteo sam te jedino podsjetiti da nemaš razloga da strepiš ni od kog. Ja i dalje mislim da je najbolje prekinuti sve te muke jednim odlučnim gestom. Eto, pruži najzad 2-3 koraka suncem u žarko i vidi ko je taj dosadni tip tamo pred vratim. Ne, nemoj to tražiti od mene, molim te. Ma kako, brate, najzad možda je neki telegram u pitanju. Znaš već kako je, ima revnosti poštare. Telegram? Ma, ne mogu. Zašto? Ma, ko bi meni mogao da pošalje telegram? Za posljednjih 20 godina ja nijotkud nisam primio nikakav telegram. Pa sećaš se, valjda, ja živim potpuno sam. Nemam ni porodice, ni rođaka. Nažalost, nisam čak ni neka poslovna marka ili rukovodilac, na primjer. Tavorim tako dane, uglavnom usamljen. Pa ti si mi jedan od retkih prijatelja. Zato sam se tebi obratio. Čuješ? Eto, opet se javlja. Učini mi se da ću poludati. Da. E, pa sad, kako da ti kažem, meni se još uvijek čini da je najprostije rješenje otvoriti vrata, jer ko zna, možda je ipak u pitanju nešto ozbiljno. Ozbiljno, Beliš? Čekaj, molim te, budi malo određeni. Određeni. Pa eto, brate, seti se da nisi slučajno zvao stanicu za hitnu pomoć. Ja? Ko je šta? Pa svi znaju koliko sam zdrav čovek. Da, to je tačno, jer i onda... Ko bi drugi mogao biti? Ej, možda neki sused. Hoće čovjek da te zamoli za aspirini. Ajde, pa to ne dolazi u obzir. A zašto, molite? Zato što gotovo i ne poznajem svoje susede. Ma ne, ne verujem da bi neko od njih mogao tako uporno zvoniti čitavih pola sata radi tako glupe stvari kao što je aspirin. Uostalom, pomišljao sam i sam na sve te mogućnosti, Martine. Da, ili, jesi li pomislio možda na lopova? Ne shvatam. Kažeš lopov, je li? Da bome, lopov, provalnik. Ali zašto bi onda zvonio? Pa zna se kako lopovi ulaze u tuđi stan. Oni se, čoveče, svim silama trude da ih ni najmanji šum ne oda. A ti meni nabacuješ nekakvog lopova koji zvoni i čeka da mu ja otvorim, da ga pustim unutra i još da mu usput kažem: izvolite, gosan lopove, izvinjavam se što ste toliko čekali, znate, morao sam prvo da se obrijem. Ne volim neobrijan da primam posete, pa ma kakve one bile. Dobro, ajde, prestani da mi tu recituješ nekakve nemoguće monologe. Sigurno da nisam toliko glup, nego baš obrnuto. Ti me uopšte nisi shvatio. Hteo sam reći da ima lopova koji pre svakog pokušaja provale vole da provere da li je vlasnik stana kod kuće. Ajde, ne budi lud. Otkud lopovu toliko malo pameti pa da proverava čitavih pola sata? A mogao je do sad najmanje 3 put biti uhvaćen pri samom proveravanju. Pa, jes, ti si u pravu, tačno. Lopov ne bi smeo baš toliko da rizikuje. Ko bi onda još mogao biti? Ej, ili šta kažeš, ako je kojim slučajem neki uvređeni muž ili ljubavnik došao da te potraži, možda sada tamo pred vratima gori od nestrpljenja željan osveta. Čiji je to muž, molim te lepo, čiji? Mislim tako, jeli, ili da nisi slučajno nekome zaveo ženu ili preoteo ljubavnicu. Pa jeste, zaista pričam koje šta. U tvom slučaju to bi jedino mogla biti teorijska pretpostavka, znajući tvojih 50 godina i tvoje zavodničke sposobnosti. To je stvarno samo čista apstraktna spekulacija. Eva, onda nam preostaje još jedino policija. Da? Šta kažeš? Policija? Ne, to je nemoguće. Čekaj, molim te, zašto bi to bilo nemoguće? Zar si ti jedini čovjek kome policija ne sme da zazvoni u 1:30? A, shvati, ja nikome ništa nisam učinio. Na poslu sam uvijek bio ispravan, a u privatnom životu, pa tebi je bar jasno, ostao sam sve do danas čovjek strogih moralnih nadzora. Sećam se, Kazimir, ali ipak preispitaj sebe još jedno pre nego što kategorički odbaciš svaku sumnju. Mislim da to nije potrebno.
Pa ja ne samo da nisam učinio ništa, nego u čitavom svom životu nisam čak ni izustio bilo šta nezgodno. Uvijek sam strogo odmeravao svoje postupke i svoje reči, a naročito sam se čuvao prijatelja. Jer oni su, dragi Martine, uvijek najspremniji da zloupotrebe naše izjave, da im izvrnu smisao, da ih prikažu u sasvim drugom svetlu. Da, doduše sve to tačno, ali ipak ti neko zvoni na vrat. Oh, da, da, to je tačno. Čekaj. Nego, šta je? Šta je to sad? Je, čuješ to? Čuješ li? Eto sad je počeo i da kuca. Ha? Jel čuješ? Jesi čuo? Čuo sam. Znači, on ipak zna da sam ja unutra. Da bome, i hoće po svaku cenu da ti otvoriš vrata. Đavolski mu je stalo do toga. Martine? A? Slušaj, Martine, imaš li makar još samo jednu ideju? A, ideju, pa ideju. Pa to, mislim, ko bi mogao biti? A? I znaš? A više ničeg ne mogu da se setim, pravo da ti kažem, prijatelju. Meni se ponovo prispavalo. Ali Martine, dragi, reci mi samo kako bi se ti sada u ovom trenutku ponašao, a? Šta bi učinio da ga čuješ ovako da kuca na tvojim vratima? Na mojim vratima? Da, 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 na tvojim. Ali pod uslovom da mu ti ni po koju cenu ne želiš otvoriti. Aha. Kazimire, setio sam se. Je? Reci, molim te, reci mi. Ja bih ga jednostavno upitao iznutra, glasno i jasno, da. Ko ste vi, gospodine, i šta želite od mene u ovo doba noći? Ma da, to je stvarno jedna od mogućnosti. A da bome učini tako i neće se pokajati. Misliš? A dobro, a šta će biti ako on zaista kaže ko je? Ako navede takav razlog, posle čega ja više neću imati ni jedan ozbiljan argument da mu ne otvorim? Šta onda? Pa onda ništa, onda mu otvori, sve će biti u redu. U izvestnim trenucima izgleda kao da mi se ti zaista rugaš, Martine. Pa slušaj, s tobom je nemoguće razložno konverzirati do đavola. Znaš, da sad u ovom trenutku ne čujem tvoj glas i da nisam siguran da si ti to na drugom kraju žice, pomislio bih svašta, Martine. Šta bih ti pomislio, kog vraga? Da se to možda ja izmotavam pred tvojim vratima, jeli? Da zvonim i da kucam do besvesti samo zbog jednog nedovoljno duhovitog vica. Pa slušaj, Kazimire, to je prevršilo svaku meru. Takve insinuacije ipak ne mogu podneti. Naročito u dva po ponoći, čak i za mene ovako staloženog i ovako strpljivog, pa to je previše. Oprosti mi, Martine, ja zaista nisam imao nameru da te vređam. Eto, hteo sam samo da ti kažem na šta sve čovjek u ovakvoj situaciji može da posumnja. Vidiš, ti si u stvari jedini moj poznanik s kojim se ja koliko toliko družim. Doduše, i to naše druženje je prilično jednostrano. Zbližila nas je zajednička strast. Mislim, mi igramo šah. Možda se nikad nećeš složiti s ovim što ću ti reći, ali nas dvojica smo kao šahisti prilično ujednačen moći. To je i razlog našeg višegodišnjeg kontakta. Baš ta želja da se ne bude jednak, već da se jednoga dana zauvek pregazi protivnik, posle čega bi se potražio drugi, bolji. I za sve to vreme mi nismo bliže upoznali jedan drugoga. Proveli smo stotine časova u ćutanju nad šahovskom tablom i to je sve. Čitav bilans našeg prijateljstva, razumeš? To je prvi put da ti se obraćam zbog nečeg drugog što nije u vezi sa šahom. Osjećam da si ovaj naš razgovor prihvatio samo iz obične učtivosti. Najobičniji društveni red te sprečava da jednostavno ne tresneš slušalicu i time presečeš gnjavatorske probleme nekog tamo Kazimira, koga ti u suštini jedva i znaš i čiji te strah ostavio totalno ravnodušnim. Da, osjećam tvoju ravnodušnost, Martine. Zato sam bio onako zajedljiv maločas. Smešno, Boga, pa smešno. Ti uvek čoveku nametneš nekakvu glupu završnicu, pa mora igrati isključivo po tvoje koncepciji. U redu, sad naljutio sam se, u redu. Možda nisam dovoljno shvatio ozbiljnost tvoje situacije, u redu, priznajem. Ali nemoj me optuživati kako ne želim da ti pomognem. Slušaj, Kazimire, to nije tačno.
Evo, učinit ću sve što ti hoćeš, brate. Samo mi kaži šta treba da činim. Ne čuješ? Ne čuješ? Hm? Evo, ponovo zvoni i lupa. Sve žešće. Martine. Martine, jesi li još tamo? Da. Tu sam. Slušaj, šta misliš da prekinemo za časak, pa da se ja obratim policiji, da im kažem kako si mi javio da te neko uznemira, ne, a? Nemoj, Martine, ne želim to nikako. Ali zašto, pobogu? Ne znam, osjećam samo da njih ne smemo mešati u ovu stvar. Ako već nisu mešani. Šta si rekao? Ko je šta? Ajde, prestani da sumnjaš već jednom. Pa objasnio sam ti, čoveče, da je to nemoguće. Pa jeste, objasnio si meni, a nisi njima. Znači, i posle svega ti misliš... Ja, opet počinješ da kukumavčiš kako ti nisam prijatelj, jeli, i to zbog čega? Zato što pokušavam da sa ove razdaljine bar naslutim ko to toliko želi da uđe kod tebe noćas. Uostalom, i sam si malo čas naglasio da ne poznajem baš mnogo tvoj život, ali čak i da ga znam. Zar to ne bi bila jedna od najprirodnijih pretpostavki? Ja te razumem, Kazimir, u redu, razumem. Ti još uvijek smatraš da nisi kriv, ali sve to ipak ne mora da znači ništa, prijatelju. Mogao te neko svejedno optužiti. Šta bi bilo sa svetom kada bi samo krivce tužili, a? Sve bi se i suviše tačno odvijalo po nekakvom strogom receptu logike. Život bi, stari moj, postao nepodnošljivo monoton, bez tragedija. Čovečanstvo bi jednoga dana izumrlo pod pritiskom Sibila. A na posledku, ko zna, možda si ti ipak negde nešto pogrešio, samo ne možeš da se setiš, to obično tako biva. Znaš, ono, potiskivanje, znaš, brate, one stvari iz psihoanalize i ti to. Ti, znači, tako misliš da mi pomogneš, jeli? Ko, ti se varaš? Ja sada gotovo i ne mislim o tvojoj situaciji. Želeo bih da pomognem sebi. Ali tebe niko ne ugrožava. Misliš, uostalo nije važno. Hteo sam ti jedino reći da ja eto pokušavam doći do nekakvog koliko toliko mogućeg zaključka o tome šta se to uistinu dešava noća sa mnom. Zašto je moje prisustvo postalo na jednom toliko neodvojivo od one neobične zagonetke pred tvojim vratima? Da li samo zato što si me nazvao telefon, a? Verovatno, ali to u suštini ne menja stvar. Uvukao si me u igru i hoćeš, nećeš, tvoja je zbilja postala istovremeno i moja. Kao što vidiš, i ja sam uključen u rešavanje tvog noćašnjeg problema. Zato kombinujem, zato nagađam. Zapanjit će te, počinjem čak i sam da strepim, jer, slušaj, ne zaboravi. I kod mene se čuje kako onaj nestrpljivo kuca na tvoja vrata. Eto, samo umirim slušalicu u ruci, zaustavim disanje i čujem. Stvarno. Eto vidiš, tačno. Eto vidiš. Bio si u pravu malo čas. Trebalo mi je nešto više vremena da se rasanim. To je možda razlog zašto te nisam odmah shvatio ozbiljno. Dakle, najzad shvataš, jeli, Martine? Martine, shvataš, ali priznaću ti, to me nimalo nije umirilo, naprotiv. Pa da, naprotiv, samo je povećalo tvoj strah, jeli? Razumem te, kako te razumem, jer i moj nemir raste iz časa u čas sve više. Znaš, Kazimire, osjećam se nekako sve nemoćni slušajući te. Ja sam verovatno čovek svedene, ograničene fantazije. Sve do čega sam mogao doći u iznalaženju pretpostavki, ja sam ti rekao. Ali to ništa nije izmenilo situaciju. Onaj i dalje želi da uđe kod tebe i sve mi se više čini da će on na kraju nekako ipak uspeti da ostvari tu svoju nameru. Misliš, Martine, ali kako? Kako? Pa ja mu neću otvoriti ni po koju cenu. Jednostavno, ignorisat ću ga sve do jutra. Ja moram izdržati. Da, ali ono tamo napolju isto tako namerava da izdrži. Ono tamo napolju?
Šta si to rekao? Da. Molim te, budi malo jasniji. Ko? Rekao si ono. Šta je to ono? Na što u stvari sumnjaš? Pojma nemam. Pojma nemam, brate. Isto kao ni ti. Otkuda mogu staviti bilo kakav gramatički rod uz nekog ili nešto što ne znam pre svega šta je, kako izgleda i što je, nažalost, prepušteno jedino mojoj intuiciji. Hoćeš reći da je ta tvoja dilema samo formalne prirode, jeli? Oprosti mi, ali ne mogu te utešiti. Ja mislim tačno onako kako si čuo. Ili možda želiš da se igramo nekakve smešne detinjaste varke, jeli? Da izmislimo bilo kakvo ime za tu napasničku pojavu pred tvojim vratima i da se time zadovoljimo, jeli? Ti kao da si zaboravio šta smo mi sve do sad činili, a? Zar nismo nabrojali sve moguće čega se normalan čovjek može setiti u dva po ponoći, pa opet ništa, sve je isto kao i na samom početku našeg razgovora i dalje mi ne znamo ni ko je, ni šta je, jeste, ni kakvo je, ni odakle je to tamo pred tvojim vratima. Čekaj, meni je potpuno razumljiv način tvog rezonovanja. Logički, to bi moglo i tako da se shvati. Ne. Ali ovo nije trenutak za nekakva nadmudrivanja, čoveče. Nikakva abstrakcija ne kuca na moja vrata, već vrlo, vrlo određeni napasnik, jasno? U redu, ako si ti baš toliko siguran u to što tvrdiš, onda je sasvim druga stvar. Ja ne želim da te razuveravam. Sebe ne mogu, a tebe zaista ne želim. Ne. Molim te, prestani da budeš sadista, čoveče. U redu, dobro, prestao sam da budem sadista. I? Šta sad? Ništa, jeli? Sve je ostalo nepromenjeno. Jel vidiš, postoje tako situacije kada je potpuno nevažno da li je neko tamo u belom svetu oko nas sadista ili nije. A? Koliko noća samo u ovom gradu ima sadista i cinika, pitagorejaca, hipika, verskih zanesenjaka i potencijalnih atentatora? Koliko? Koliko? Najveći deo njih sad spava blaženim snom, oslobođen tereta svog dnevnog prokletstva, a neki su možda još i budni. Dobro, u redu, sad to nije tako važno, sve jedno. Tebe ta činjenica njihovog postojenja uopšte ne može zanimati, u redu, znam, ti si do grla utonuo u svoj problem, sve ostale normale i devijacije života postale su ti nevažne, u redu, svedene su na nulu, jel tako, a? A? Molim? A, jel tako? Molim? E, pa, šta, mo? Pa, šta? Pa, slušaj, čoveče, ti me uopšte ne slušaš. Ja? Oprosti mi, Martine, zaista te nisam pratio ovih nekoliko trenutaka. A, tako, znači, gospodin je dozvolio sebi taj luksus da malo odluta mislima u nekakve 50 regione, zar ne? Da, u redu, najzad ne zameram ti. Svako ima prava na to. To je obična ljudska slabost. Samo čudi me utoliko što si do malo čas bio tako uzbuđen, tako prestrašen, a sad na jednom... Ne razumeš me, nije to. Nego šta je? Prestalo je. Ko? Više ne zvoni i ne kuca. Ko? Nemoguće. Što? Ej, jesi li siguran u to? Pa ne znam, ne znam, prošlo je već 2 puta po 3 minuta, a ništa se nije čulo. Ali ipak, oslušni malo pažljivije. To i činim. Samo bez uzbuđenja, evo ja ću ti pomoći. Pazi, da. Evo priljubio sam slušalicu na uvo. Dobro. I? Pazi, stvarno sve je tiho. Eto vidiš. Tiho. Jedino iz dubine dopire ono jedva razgovetno, uobičajeno brujanje koje prati svaki trenutak pauze u telefonskim razgovorima, a koje mi gotovo nikad ne primećujemo, igra elektrona. Znaš na šta me podsjeća taj neprekinuti šum? On je kao vreme. Vreme koje ističe iz nas. Ističe. Čekaj. Martine. A? Šta? Martine. Šta je bilo? Da li se javlja? Zaćuta. A, možda je najzad izgubio nerve i otišao. Možda. Ja, pa to je sjajno, čoveče. To je zaista sjajno. Sad ti je sigurno laknulo, je li?
Ne znam. Još mi je teško da poverujem u to. Naviknućeš se, kad ti ja kažem, naviknućeš se. Još ćeš ti lepo spavati do zore. A kad se probudiš i setiš ove male noćne buke, sve će ti to ličiti na neprijatan san. Oprosti mi što sam te uznemiravao. Sad mi je zaista krivo. Da sam samo znao kako će se sve to završiti, uopšte te ne bih zvao. Da. Eto, šta ćeš, strah, pa se čovjek uzbudi, jeste. Izgubi kontrolu nad sobom. Dobro, ajde, pa ajde u redu, molim te, dobro, ajde, neću da čujem nikakva izvinjavanja. Da. Jeli, Kazimire, imaš ti tamo neko piće kod tebe, a? Da, imam, zašto? Opa. I ja imam ovde kraj stočića flašu konjaka. Ej, Kazimire, kako bi bilo da se kucnemo ovako preko telefona i da ispijemo po jednu pred spavanje, a? Fantastično, odlično, dobra ideja, važi. Tako, a tako. Živeo. Živeo. Baš ti hvala što si me probudio. Odavno mi nije tako prijao konja kao noćas. Ti mi naravno nećeš uzeti za zlo ako ispijem još jednu čašu, a? Naravno da neću. Samo ti izvoli. Ja nešto nisam naročito raspoložen da ponovim. Odlično piće, odlično. Nego, služaj, možda si ti ipak pogrešio što nisi otvorio, a? Zamisli da je to pred vratima bila neka tvoja stara ljuba. Zamisli tako, setila se sirota divnih časova provedenih s tobom i odlučila da poslije toliko godina pokuša još koji put. Ajde, ne. Šta kažeš, da? Samo malo tiše. A? Šta kaže? Zašto da tiše? Mora, pa bože. Ja, slušaj, Kazimire, baš si ti zanimljiv čovjek. A? A koga bih ja mogao probuditi svojim smehom? Koga? Ovde, kod mene, nažalost, niko ne spava. Čekaj. Niko. A kamo lepe sreće da nije tako. Vidiš, to su ti one poslovične neudobnosti samačkog života. Samo malo tiše. Vidiš, i pored najbolje volje, ti nemaš, brate. Če? Nemaš koga bi u svojoj rođenoj sobi probudio u ovo gruvo doba noći. Samo trenutak, molim te, samo trenutak. Dobro, šta je to sad opet, šta je sad, šta? Čekaj. Kao da čujem neki šum u bravi. Šališ se. Ne. Nisam pogrešio. Evo, zaista čujem. Čekaj, pa to znači ona ipak nije otišao? Nije, Martine. Evo, pokušava da nasilno otključa ulaz na vrat. Čekaj, da li ti je ključ u bravi? Nije. Što čekaš, dovraga? Brzo ga uguraj, onda ti neće moći ništa. Dobro, Martine. Evo, odmah ću to učiniti. Bože moj, ovo je nemoguće, a ne ide. Šta? Ko je tamo? Ko je? Odgovorite! Šta hoćete od mene? Molim vas, recite šta hoćete! Martine. Molim. Martine! Šta? Šta je? Čuo sam te. Znači, nije hteo da ti odgovori. Samo je za trenutak prestao da barata oko brane. A ključ? Jesi li uspio da ga gurneš? Ključ? Pa, ključ, tvoj ključ, čoveče. Valjda znaš šta sam ti rekao. Nisam ga ubacio. Nije mogao da prođe. Tamo već ima nešto. Onaj spolja je nešto proturio, nekakav svoj ključ. Samo, zašto mi nije odgovorio kad sam ga pitao ko je? Zašto, Martine? Smiri se, Kazimire, smiri se.
Možda sve ipak nije tako strašno. Nadu nikada ne treba gubiti. Znaš, može se desiti da se taj napolju u posljednjem trenutku zbog nečeg predomisli. Pa zar nije malo čas izgledalo kao da je otišao? Alo? Alo? Alo, Kazimire? Kazimire, slušaš li me? Da. Je li, kako sad izgleda? Barata li još oko brave? Čini mi se da ga sad ne čujem. Aha, dobro. Eto, vidiš, vidiš. Mora da se uplašio kad si mu podviknuo. Biće da ipak samo proveravao da li si kod kuće. A sad se konačno uverio da ima nekog u stanu i digao čova ruke od nesigurnog posla. Misliš? Ma kad ti kaže, pa znam ja te stvari. Počitao sam toliko puta u raznim romanima i kriminalnim rubrikama večernjih listova. To je njihov sistem, čoveče. Oni tako obavljaju svoj posao. To su ti tipični lopovi ziheraši. Njih najteže hvataju. Slušaš ti? Da. Zato budi bez brige, stari moj, budi bez brige. Ta je sad već odmaglio daleko od tvoje kuće. Takvi se majci ne dvoume mnogo kad ih neko miriše. Ti stvarno veruješ da je to bio lopov? Ko? Ja? Da. Da li veruje? Pa ja to znam. Uostalom govorio sam ti, brate, o tome. E, ali koga da ubediš ti sve? Nije. I onda, šta sam mogao drugo da ti kažem? Šta? Prosto si me prinudio da se povedem za tvojim strahom. Čovječ. Šta misliš, kako bismo to proverili? A? Ko je? A, misliš to, da li je bio lopov? Jeste. Jednostavno, vrlo jednostavno. Slušaj, da li se još čuje bilo šta tamo ko vrata? Čekaj sam, ne, nikakav šum. Eto ti. Zar ti već sama ta činjenica nije dovoljna? Ne znam. Previše sam se naplašio. Dobro. Ako mi još uvijek ne veruješ, ti lepo uzmi ključ, ubaci ga u bravu i sve će na kraju biti u redu. Dobro, znači ključ, ja. Evo, odmah ću. Šta? Tako. Jo, Bože moj. Alo, Martine. Alo, šta se sad dogodilo? Ovo je užasno. Neshvatljivo. Pa on uopšte nije otišao. Čuješ li me? On je još uvijek tamo. Kako? Pred vratima je, Martine. Ali, na osnovu čega si to zaključio po boku? Njegov ključ još stoji tamo u bravi, isto kao i maločas. Au, dobra ga, pa šta ćemo sad? Ne znam. Više ništa ne znam. Osjećam da će se nešto dogoditi, Martine. Mora se dogoditi, a ja ne mogu to da sprečim. Više nema oklevanja, Kazimire. Kazimire, da. Ako ti nećeš, da. Ja ću tražiti pomoć i to s mesta. Martine. Da? Ponovo se čuje. Enoga, užurbano radi nešto oko brave. Šta da činim? Reci mi, molim te, šta da činim? Što se ranije nisam setio. Kazimire, da. Doguraj sto ispred vrata. Hoću. Podupri foteljama. Aha. Pojačaj kaučom ako ustreba. Nabacaj sve stvari tamo. Do. Napravi barikadu. Čuješ li me? Alo, barikadu! Sve je kasno. Sve. Brava je najzad popustila. Eno, vrata počinju polako da se otvaraju. Kazimire! Kazimire, otvori prozor i zovi u pomoć. Razumeš, otvori prozor i viči. Viči, neka se do neba čuje. Neka do zvezda odjekne ova nepravda. Kazimire! Alo? Da li si još tamo? Reci mi, je li ušao? Vidiš li ga? Ko je? Kako izgleda? Nemoj da ćutiš. Preklinjem te. Ne ostavljaj me ovako. Kazimire. Javi se. Dobri moj. Javi se. Alo. Ko je tamo? Ko je? Govori. Alo. Opro.
oprosti mi. Morao sam spustiti slušalicu. Kad sam začuo taj glas, ja ništa drugo nisam mogao da činim. Čak i ne želeći to, prekinuo sam vezu. Pobegao. Pobegao u stvari, Kazimire. Pobegao sam. Ostavio sam te samog u trenutku kad ti je pomoć bila najpotrebnija, stari moj. Kako je to ružno i kako obično, svakidašnje, ljudski. Što si me noćas uvukao u svoj ponor, čoveče? Što nisi sve to prihvatio sam, bez mene? Sad sam postao izdajnik, mada od samog početka nisam ni mogao biti ništa drugo. Uostalom, ti me više ne čuješ. Ove reči ostaju tu, u sobi. One su upućene samo meni. Samo meni, Kazimire. Meni koji neće više zaspati sve do jutra i čiji je život iznenada postao začuđujuće kratak. Pa bar da sam čuo do kraja šta se to zbilo tamo kod tebe. Da si izustio makar još samo jednu reč, dobri čoveče. Možda bi mi baš ta reč otkrila ono najbitnije. Bože, telefon. Ko li je tu sad? Da nije Kazimir? Ili onaj glas... Nemoguće, nemoguće. Otkuda bi tako brzo saznao moj broj? Ili možda neko sasvim treći? Ne, neću podići slušalicu. Ne tiče me se ko je. Meni niko više noćas nije potreban. Neka zvoni do besvesti. Ali ja neću podići slušalicu. Neću! Neću! Neću!